Oblik. Oblik. Gle, ti si ostarila za ovo vreme. Skratila si bujnu, a raskošnu, prirodno plavu, cakanu kosu. Ali ostala si drčna, kao i onda, prije 12 godina. Hteo sam da ti priđem, jer svide mi se mnogo, ali nisam imao hrabrosti. Posle onih predavanja, a posle sam te tražio. Izlazio na mesta gdje sam pretpostavljao da bih mogao da te sretnem. I ostajao satima, čekao, sedeo. Najednom, posle onih predavanja, skupih hrabrosti, mada mi je srce drhtalo kao ludo. Mislio sam da je to u romanima samo stilska figura, ali kada to doživeh, ali tada to i doživeh. I priđoh ti s rečima: mogu li te nešto pitati ili pitao bih te nešto? Tako nešto, a ti drčno mi prosikta: nemojte da me više proganjate. Ja se ukopah u mestu i izgubih ton. Odnosno, glas. Tih ovlašnih susreta i pogleda. Baka ti je držala stranu. Da li sam ja zalutao u život? U pogrešno doba. Ali pre će biti da nisam imao pravi pristup i hrabrosti.